Dobrodošli na ogledni čas koji izvodimo u korelaciji fizika i tehničko-informatičko obrazovanje, jer nam je tema zajednička, obrađuje se u 7. razredu, tako da smo ovaj čas zamislili da osmaci koji su sve ovo naučili prošle godine pokažu svojim drugarima iz 7. razreda koji će to tek učiti i onda danas kada ovo sve vide, bit će im mnogo lakše kada budemo to... U pitanju su proste mašine koje se mogu podeliti na dva osnovna oblika, a to su poluga i strmarava. Suština svih prostih mašina je u tome da se manjom silom savlada veća sila, što nam u svakodnevnom životu sigurno mnogo puta koristi. I sad ćemo to na ovim primerima koje smo ovde spremili. Mi ćemo na jedan kraj klackalice da stavimo nekog ko je znatno teži, a na drugi kraj nekog ko je znatno lakši. Neka dođu Ena i Lazar. Očigledno je tako ko je lakši, ko je teži. I kada oboje sede na kraju, normalno je da će teže, lakše dete da ode gore. Sad bih ja vas volao da pitam kako bismo mi mogli da napravimo da njih dvoje budu u ravnoteži ili da lakše dete podigne teže dete. Šta vi mislite, sedmaci? Sedmaci, šta mislite? Vi znate to iskustveno? Ajde kažete. Odnosno da se teže dete približi, je li tako? Ajde vidimo, da se teže dete malo približi, kad se Lazare, i sedi. Još malo više. nađi tako, vidimo. Mnogo. Još malo priđi, još malo. Dobro. Još malo. Evo prilike. Tu je ravnoteža. Čak ako bi Lazar prišao još bliže, je li tako? Evo šta će? Ena bi uspela da ga podigla, priđila. Da ga podigne, iako je mnogo lakša. Da, i to je ta suština poluge, da se manjom silom savlada veća. Poluga je svako čvrsto telo koje može biti obično oko nepokretnog osnovca. Poluga može biti jednokraka i dvokraka i poluga omogućava da se manjom silom deluje veća sila. Ako je proizvod sile i njena traka jednom proizvodu tereta i njegova sila i onoliko puta manje od tereta koliko puta je traka sile veća od traka. Vidite na klackalici su one u stvari ovde nacrtale. Klešta, makaze, pinceta, kolica i ovde se nalazi teret koji treba da se savlada. Ovde je oslonac, a ovde je sila koja deluje. A što se tiče pincete? Ovde se nalazi teret koji treba da se savlada, tu je oslonac i sila, da. I kako beše imamo poluge onda kad to kažemo? Jednostrane i dvostrane. Jednostrane i dvostrane. Tegići su jednake težine, ali vidite da ova 4 savladava 1. Zašto? Zato što? Kako je ovo rastojanje? Ovo je rastojanje. 4 puta 1. Ako skinemo jedan tegić, skini jedan tegić od ova 4. Kako će da napraviš ravnotežu? Šta mora sa ovim da uradiš? Da stavimo na treći podak. Na treći. Zašto luka na treći? Zato što imamo 3 podelka, iako je sad tek jednake težine, ovdje ima jedan podelk sa 3 tegane. Što je ovdje najvažnije da zapamtite? Manja sila, duži krak, veća sila, kraći krak. Kamen je veoma težak, to smo videli. Evo, Avramoviću, probaj da ga podigneš. Avramović je dosta snažen. Polugom, onda... Ne, nego i on dosta je težak, je li tako? Baš je dosta težak. Ali ako koristi polugom, ajde sad tamo ti, Avramoviću. Znači, šta je ovo? Panj, mislim, ali šta je to za polugu? Oslonac. Oslonac, tako je. Ovo je teret koji savladavamo, a tamo je, tamo je sila, jer će Avramović delovati silom. Šta imamo? Vidite, ovo jeste mnogo teško, ali je vrlo kratko rastojanje između oslonca i ovo. Tako da će njemu trebati vrlo mala sila da ovo sada podigne. Evo vidite. Ajde, probajte. Sada će Mihajlo da podigne teret uz pomoć kotura. Teret je mnogo lakše da se podigne s koturom nego suvom snagom, što ćemo posle i vidjeti. Postižemo na uštedi sile, zato što je sila kojom delujemo
2 puta Znači, potrebna sila je duplo manja od tereta. A, na primjer, kada dodali još jedan pomičan potur, tada bi sila bila 4. Na principu stremeravni zasnovane su proste mašine, klin i zavrtaj. Pomoć cepanje drva se obavlja uz pomoću klina. U čelo klina udara se čekiće, to je ovaj ovde deo, i onda strane klina, šiljak, prodire kroz pukotinu u drvetu. Ko ima oštricu je u stvari klin, vidite? Znači, ovo je klin baš ono što je ona crtala, to ćemo vidjeti posle kako se razvija. Svaka oštrica, nakoliko sitne ili krupna, ovo je sekar. Koliko puta je osnova klina manja od strana klina, toliko puta je sila F manja od sile otpora koja deluje na jednu njenu stranu, F1 ili F2. I ako stavimo klin, Biće nam lakše da... Znači, delujemo silom sekire na klin. i vrlo lako i jednostavno. Evo još malo i to je to. Gotovo. Dobro. Samo udari. Šta da poradimo sad? Ništa sad, to je već gotovo, kraj. Eto, to je. Uspeli smo i to. Strmoravan je svaka strmoravan koja sa horizontalnom ravni zaklapa neki određen ugao. Delo na strmoj ravni. I sad ravnoteža na strmoj ravni nastaje ako sila kojom paralelno delujemo na dužinu strme ravni manja od tereta, onoliko koliko je visina strme ravni manja od njene dužine. I u praksi se strmoravan koristi za dizanje tereta, čime se smanjuje potrebna sila za dizanje. I kada se telo diže vertikalno naviše, onda sila kojom trebamo da delujemo je jednaka težini tereta i strmom ravni se u stvari smanjuje potrebna sila za dizanje. Dobro. A sad mu prenesi na onu drugu, na drugu. Prenesi, pa da vidimo šta se dešava. Još malo tamo. I tu mora malo da upravljaš. Ajde, Krasiću. Ti, Maloviću, šta ti je zaključak? Ovdje je mnogo lakše, zbog čega? Zato što je manji ugao, je li tako? To je ono što je lakše od svega. Baš li će padne? Ovo je nameštaljka, curi Je voda. lakše nego što je bilo vertikalno. Mnogo lakše. A probaj na drugu stranu. Kad ti najlakše? A nije ovdje. Na ovoj ovdje bi trebalo najmanje da bude najlakše. Evo, strma ravan. Šta je ovo? Klin. I poluga, je li tako? Mislim da će vam sada biti mnogo lakše kad budemo učili na časovima jer imate već predstavu šta je. Eto, hvala svima, jedan aplauz.